Ćao drugari, danas ću vam pokazati moj trening za noge. Pre samog treninga radimo zagrevanje i to je najbitnije, zagrevamo kolena i donji deo leđa. Danas radim powerlifterski čučanj, u njemu pored nogu radi i donji deo leđa, a pošto nisam radio mrtvo dizanje zadnjih nedelju dana, donji deo leđa mi je odmoran, tako da ću danas raditi ovaj powerlifterski čučanj. Ja šipku ne stavljam na vrat, dakle čak ne ni na trapez, nego ispod trapeza na ove dve male izbočine koje se zove zadnje rame, tako da tu imate veću stabilnost i težina se ravnomjerno prenosi, a ne kao kad je šipka na vratu, kada je sva težina u jednoj tački. Ovako imate bolju kontrolu šipke i dosta je lakše raditi. Sve ovo do sada je bilo zagrevanje, sad krećemo na radne serije. Dakle, ja uradim oko 3 serije zagrevanja, potom krećem da radim radne serije. Radne serije radim od 5 do 8 ponavljanja, radim 5 radnih serija, tako da ovdje sam snimio sve radne serije, neke ću da ubrzam, da ne bude dosadno. Ok, idemo na drugu vežbu. Druga vežba u ovom treningu je bila iskorak. Iskorak je radi malo drugačije nego što inače ljudi rade. Previše se oslanjaju na prednju nogu koju izbace napred. Dakle, previše idu kolenom napred, a zaborave na zadnju nogu. A fora je u iskoraku je da uključite dosta i zadnju nogu, tako da se spustite zadnjom nogom. Dakle, vi ne vežbate samo prednjom nogom, nego i zadnjom. Ja u ovoj vežbi koristim ovu jednu ploču koja je visine oko 5 cm. Dosta mi pomaže da se dodatno rastegnem i ujedno vežba je dosta teža.
I treća vežba je nožna ekstenzija, dakle to je posljednja vežba za prednju ložu, odnosno treća vežba. I ovu vežbu radim malo drugačije nego što inače ljudi rade, dakle volim da menjam način vežbanja. Prvo što uradim, sedem na stolicu i radim sa jako malom težinom, dakle to je od 10 do 15 kila, radim jako brzo. Tu mi je cilj da uđe što više krvi u prednju ložu, odnosno u kvadriceps. Nakon toga povećam naglo težinu na oko 50, 60, 70 kila i onda radim sa tom težinom dok mi je krv u kvadricepsu. I nećete verovati, noge bukvalno gore. Četvrta vežba je za zadnju ložu, znači klasična vežba. Ovdje nema nekog mog pametovanja, dakle radim normalno skroz, samo što možda malo više radim negativno ponavljanje. Peta i posljednja vežba je vežba za listove. Ponekad radim dve vežbe, nekad samo jednu kao danas. I nisam se opredelio za neku spravu, jednostavno radim sa svojom težinom. Dakle, obična bodyweight vežba za listove. I na kraju bih želeo da dodam da ovo nije najbolji trening za noge, jer naravno najbolji trening za noge ne postoji. Postoji samo onaj najgori, a to je da vam je uvijek isti trening za noge. Tako da menjajte, radite neke nove stvari, nove vežbe na nove načine i sigurno ćete napredovati. Ćao!